animacija i tri govečke juhe s testeninami. Koliko je to? 139.000. 39? Šta je ovo danas nešto? Kjepinoćane. 39.000. 139.000. 139? Da. Ja nisam dobro čuo. 139? 139.000. 139? Da. Za ovo? Za to. A meni penzija 639. Znači ja mogu 5 korti da kupim. Pa nije tako skupo. 139. Da. Evo, izvolite račun. Dodat ću i linki da ponesem se obraduje. 100 sam vam dao. 50. A 50, jel da? Onda još 50, to je 100, 110, 120, koliko rekao ste? 139. 139, evo, da. 130. Još 9000. Još 9, evo, vi meni 1000. Hvala, 139. Hvala, a kažu, najjeftije.